Zdravo svima. Sada ću da pravim tortu za prvi bebin rođendan. Kao što vidite, već na stolu u pitanju su sastojci koje sam bebi zaista i uvela. Odnosno, većina njih se uvodi već do 10. meseca bebinog. Ja sam čak uvela i jaje, ali ipak pravim bez jaja. Za biskvit će mi biti potrebna 1,5 banana koju ću da izmiječim. Treba vam 1,5 decilitar vode. 3 kašike jogurta, ali ja ću da stavim grčki jogurt, pošto je definitivno možda i najbolja opcija za ovu tortu. Treba mi 9 kašika ovsenog brašna, znači ovsene pahuljice, i ja sam samljala onu tribuletu ili bilo kojem drugom blenderu da bi dobili brašno. 3 kašike griza od spelte. Sve ćemo to fino da izmiksamo i peći ćemo na 180 stepeni pola sata. Kako ćete znati da je gotovo, probate sa čačkalicom. No, o tom potom kasnije. A za kremu mi je potrebno 500 grama krem sira. Sad ako pravite malo veću porciju, onda možete i 750, ali ja sam svakako uzela ovaj mladi sir od 500 grama. Šećer neću koristiti uopšte, ukoliko želite možete malo staviti agavinog sirupa. Ali ja imam maline. Sad možete uzeti bilo koje drugo voće, znači ja sam u ovom slučaju iskoristila jabuku i malinu. Možete jabuku i mango recimo, ali mango nemam trenutno, tako da sam uzela maline. Ovo su maline naše domaće, baka je napravila džem, tako što nije koristila šećer uopšte, nego isključivo za bebu napravila džem od malina, koji ću ja baš da iskoristim za ovu tortu. Treba će mi par kašika, to proizvoljno, i jedna jabuka koju ćemo da izrendamo, znači 500 grama sira i 2 vrste voća. Ono što ću ja da uradim je da odvojim kreme, odnosno napravit ću pola sira ću da stavim sa malinama, a pola sa jabukama, pa da eto imamo dve boje, ali možete i ne morate, kako god vama odgovara. U sve to ću da stavim i 3 velike kašike grčkog jogurta. Tako da ćemo sada početi to da pravimo. Znači, otprilike sama priprema vam iziskuje 10 minuta i pečenje također nekih pola sata. Neće se praviti dugo. Kalup vam treba također. Ovaj okrugli sam ja uzela i to je sve. Tako da možemo da počnemo sa gnječenjem banane. Premažete margarinom da se ne bi zalepilo, i to je onda besplatno smesu, i to je biskvita. Jednu ste pre toga zagrejali 10 minuta pre samog starta i možemo sada da ubacimo na 180 stepeni pola sata. Ovdje imam jednu narendanu jabuku i od toga ću da stavim pola ovog sira i 1,5 kašiku grčkog jogurta, pa ću u drugu zdelicu da stavim 1-3-4 kašike malina, ostatak pola sira i još 1,5 kašiku grčkog jogurta, i to će biti 2 kreme.
Kad se biskvit raskladi, stavit ću prvo crveni fil pa beli. Ćemo da stavimo u frižider i bilo bi dobro da pomoći da ostaje 24 sata.